Predsednik Rusije Vladimir Putin ne govori tek tako o tome da Zapad može da pribegne diverzijama zbog toga što politika sankcija prema Rusiji nije dovoljno efikasna. On raspolaže određenim informacijama po tom pitanju, izjavio portparol Kremlja Dmitri Peskov. Predsednik to kaže sa razlogom, na kraju krajeva, on ima određene informacije, ima rezona da to kaže, rekao je Peskov u intervju TV novinaru Pavlu Zarubinu. Peskov je kazao i da Rusija mora da ostane maksimalno pribrana jer će Zapad i dalje pokušavati da pronađe način kako da izvrši pritisak na Moskvu. Oni su spremni na mnogo toga. Oni su cinični, ničeg se ne gnušaju. Mi moramo da ostanemo potpuno pribrani jer postoje visoki rizici da pronađu najrazličitije varijante pritisaka na našu zemlju. To je činjenica, rekao je Peskov. Takođe je kazao i da se zapadne zemlje muče kada je reč o antiruskim sankcijama, jer one ne škode Rusiji toliko budući da je ona uspjela da iz tih mera izvuče sopstvenu korist.